Ja sam se zaglavio u liftu. Jo, šta se događa? Daj, otvori mi. Ajde dođi sa mnom u Beograd. Inače, ja sam iz Makedonije i trenutno učim da pričam na srpskom, tako da ovo mi je prvi vlog na tom jeziku. Čim smo stigli, smestili smo se u apartman i odmah otišli na doručak u Pomodoro Vidin, gde sam pojao najlepši omlet ikada. I odmah posle toga pravac galerije Mall. Moja djevojka je imala ogroman merak da pazari nešto iz Sephore, tako da smo prvo tamo ušli. Pa naravno, i ja sam sebi uzeo nešto. Ovaj 1 Million Ray-Ban parfem koji miriše divno. Posle toga nas je stigla glad, pa smo sjeli da ručamo. I ljudi, ovaj paradajz potaž je bio fenomenalan. Ali znate šta, posle slanog obavezno ide desert. Pa smo kupili one viralne fruitcakes koje mi stalno iskaču na TikToku. Napolju je već pao mrak, a ti mi nećeš verovati šta mi se desilo. Ušao sam u stari lift koji bukvalno izgleda ovako. Šta je ovo? Okej. Ja htio sam samo da vam snimim koliko jezivo izgleda, ali nisam očekivao da će mi se desiti nešto loše. Baš je estetičan ovaj lift. Ja bih rekao very old money. What? Šta se dogodilo? Ne mogu izaći. Ne mogu izaći. What? Što piše? Molim vas, zatvorite vrata prilikom izlaska iz lifta, hvala. Ma, vrata je zatvorena. Jo, šta se događa? Daj, otvori mi. Ajde, zatvorim vrata. I zašto ne kreće? Joj, zaglavio sam se u liftu, brate. Ajde, probat ću opet. Okej. Oh my god, okej. Ovo je bilo strašno. Neću da ga vidim ovaj lift. Ojoj. Nakon tog traumatičnog momenta konačno smo stigli u klub koji se zove Hype. Iskreno nisam neko ko voli baš ovaj tip žurki jer je preskupo, ali ovdje mi je bilo prezabavno. Muzika je bila top, dobili smo svi prskalice, bilo je čak i plesača. I na kraju večeri sve smo zaokružili uz živu muziku. Ajmo kući sad.